Protesti koji se pod sloganom 1 od 5 miliona održavaju širom Srbije održat će se, kako je najavljeno, i u Valjevu u petak 8. februara. Reakcije policije na ove proteste neće biti, rekao je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji je boravio u Brankovini sve dok se poštuje zakon. Mislim da nema uopšte mesta za reakciju ministarstva unutrašnjih poslova, kao što nismo reagovali bilo gde drugde. Svako ima pravo da izrazi svoje mišljenje u Srbiji, nije dozvoljeno da pozivate na fašizam, nije dozvoljeno da pozivate na streljanja, silovanja, vešanja ljudi, jer smatramo da to nikome ne donosi ništa dobro u čitavoj zemlji. I što se tiče nas, svako nek protestuje gde god želi. Dakle, to je demokratsko, zakonito pravo, videli ste, do naše zemlje nikad nije bilo reakcije policije ni na koji način. Samo nećemo dozvoliti nasilje nikome i nigde. I naravno morat će da se obezbedi poštovanje zakona. Gde god je to bilo, nikada nije bilo bilo kakve intervencije policije. Stefanović je potvrdio da su identifikovali mladiće koji su nosili improvizovana vešala na protestima u subotu u Beogradu i da su oni predati tužilaštvu. Dok nismo došli do svih činjenica, namjerno nismo izlazili sa informacijama o njima, rekao je Stefanović i dodao. Nažalost, videli ste i kako su neki drugi od Dragana Đilasa, Jeremića, odnosno njegovih ljudi, odmah izašli i rekli to je provokacija, to je neko iz SNS-a, to je neko blizak vlasti, to su provokatori koji su bili poslati na skup da u tome učestvuju i tada je to bilo užasno, tada je to bilo grozno, tada je to bilo potpuno neprimereno, protivzakonito i sve ostalo. E, kad smo sad utvrdili da se radi o dvojici lica koji su bliska i članovi Saveza Srbije, odnosno Dveri, kada je jedna od njih već sinoć priznao da je on izradio i učestvovao u nošenju tih vešala, došao je na mesto gde su fašisti vešali naše ljude, gde su ih vešali tokom Drugog svetskog rata, gde su podsjetili na najmonstruoznije zločine protiv naše zemlje, protiv slobodarskog duha ove zemlje. Kad se uznemirio veliki broj ljudi i zaista su ljudi i bili, to se videlo i na društvenim mrežama, u medijima, videlo se svuda da su ljudi zaista burno reagovali na to, kao što su reagovali burno i na drugim mestima u svetu gde su neki dolazili sa vešalima. Jer ljudi jako loše reaguju, to je pokušaj da se pokaže da ćete nekoga zbog različitog mišljenja vešati. To je poruka bila. E sad to postaje, nije to vešalo, to je sad neka omčica, sad je to neka pertla, to je sad nešto. Samo do juče kada je to bio neko iz SNS-a, kako su oni hteli da prikažu, tada je to bilo sve najgore. A danas kad smo utvrdili da je to neko ko pripada njima, i da je došao sa jasnom političkom porukom, kao što su nažalost u posljednje vreme bile političke poruke da će nas terati u logore, da će nas ubijati, streljati, vešati, silovati, sve ono što se dešavalo, e sad je to pokušaj potpune relativizacije. Potpune relativizacije. I sramota je da su to tada juče govorili da je to provokacija, znajući da su to ljudi iz njihovih redova. Na kraju krajeva, kada je prvi put Đilas izašao i rekao da su to neki iz redova vlasti, što ovi čije su to članovi stranke nisu izašli i rekli, ne, nisu ljudi, to su naši. Što su onda ćutali? Što onda nisu zaštitili i istinu, što nisu onda govorili o tome, što nisu bili hrabri ljudi koji će izaći i reći, da, to su naši članovi, to je naša poruka. Dakle, tad to nije bilo dobro. Dakle, ono što hoću da vam kažem vezano za to, dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova je identifikovalo oba lica predata tužilaštvu, nikakve. Čak su nekog momka koji je član SNS-a iz Niša juče vrtali po društvenim mrežama koje nikakve veze sa tim nema. Dakle, ovaj Pilipović koji liči, koji je taj koji je nosio, da kažem, to vešalo koje se vidi na tim snimcima, ne liči čak uopšte na ovog momka. Dakle, vrlo se jasno vide razlike. Međutim, juče je to trebalo sve da bude orkestrirano, videli ste kako je to trebalo da bude predstavljeno. E, pošto se sad pokazalo da nije tako, sad su odjednom utihnuli. Sad nema ni glasića, nema ništa. Što se tiče pretnji i sinu i čerke Aleksandra Vučića, ja moram da kažem prvo da je to jedan monstruozan čin da se preti bilo kom detetu u ovoj zemlji. Da se preti deci koje su krivi zato što ima Aleksandar Vučić otac. A zašto je on kriv? Zato što je nešto dobro uradio za Srbiju, verujem da je uradio sve najbolje što je mogao za Srbiju, o čemu svedoči na kraju krajeva i ogroman broj ljudi koji podržava to što radi Aleksandar Vučić. Što se vidi ne samo u izborima, to se vidi na svakom mjestu, gde god dođete u Srbiji. I ono što je posebno ozbiljno i opasno, da se kad se dešavaju kumulativno ovakvi događaji, kad se dešavaju i ta vešala, kad se dešavaju pozivi na linč, kad se dešavaju stvari koje su grozne, ti ljudi koji to inspirišu, nažalost, često na ulicama, nikada neće jasno da to osude.
nemate nikada jasnu osudu. Znate, kad neko kaže sve ćemo mi ovo u logore, na to mora da se reaguje. Na to moraju da reaguju oni koji su bliski tim političkim opcijama. Tad moraju da reaguju oni koji podržavaju te ljude. Jer tu postoje razlike između nas i njih. Nikada nećemo dozvoliti da postoji jedan akt, kogod da ga učini, uvek ću ga i lično, i to je uvek uradio Aleksandar Vučić, osudit ćemo sve one i uvek ćemo reći da je to jako štetno u društvu. I u tome postoji razlika između nas i njih. Postoji razlika jer mi nikada nećemo dozvoliti da Srbija vešala pobedi Srbiju u budućnosti. Srbija budućnosti će uvek da pobedi.